Mislim da si se pogubila kad si ušla. Tokom podjele budžeta Lepi Mići je Jani Ćurčić dao veliki budžet, čime je začudio mnoge pošto nisu u najboljim odnosima. Ne želim da plaćaš zbog mene. Ja znam da zagalamim i ti nisi jedina, imam odnos takav prema svima. Smatram da si napravila greške. Razumem da si neko ko je povređen. Ušla si da bi sebi razjasnila neke stvari, imaš moju podršku ako je tako. Mislim da si se pogubila kad si ušla, prvo da sebe i njega spasiš, pa sam na osnovu toga formirao mišljenje i komentare. Želim da se ovde boriš do kraja, misliš svojom glavom i neke stvari istraš do kraja. Ja njihovu vezu podržavam jer smatram da tu nešto ima, a sebi bih bio smešan da tebi kažem da pokušate nešto. Nisam imao lošu nameru, samo se ne slažem sa stvarima koje si radila. Imaš crtu prepotencije, rekao je Mića. Nemam, to je samo gard da se zaštitim, dodala je ona. Ja tebe odlično kapiram kad njoj odgovoriš nešto, a ona nekad uđe u te zamke. Ja mislim da je njoj glavna opsesija Zvezdan i da nikog osim njega ni ne vidi, poručio je on.